Toran, dobrodošli u 625. emisiju Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Šta će ovog puta pravila? Ovog puta napravimo neke puslice, nisu puslice. Preki dan ostavimo neke silni žumanci, belanci, jade na priljeđevi su buti šne. Ja dode ovo, dode ono, drte op, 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 i napravi ja, bez što se nije dobro mutio šne, napravi ja puslice, kiflice, kako god hoćete ih nazovete. Evo, sad ću za vas. Znači, ostalo mi belanjaka. Sad ću da uzem ja moj stari mikser od moje mame. Baka Micina ide da svetine beogradske puslice od belanaca. Potrebne namirnice. 4-5 belanaca, 400 g kristal šećera, vanilin šećer, oko 400 g oraha, 3 kašike prezli, 3 kašike griza. Hajde, mušimo belanjci. Ovo smo sad stavili malo ekstrakta vanile. Sad ću dodati malo neobično, ali malo griza. Da se sve ovo sjedini i da bude gušić. Tako. Bilo oko 400 g oraha. Ostavit ću malo da griz upije. Dodat ću malo i prezli. Da to se sve lepo sjedini. Ali mora da ostavim malo da upije. Nekih 10-15 minuta da to bude sve sjedinjeno, da bude gusta masa. Evo, ovo je čubačinice. Meni su već, kako ti nije sramota, stešao, izgorele, šta se ne mogu, ja sam oprane, su izgorene, bile u mašini, takve su, kakve su, ne mogu. Ja sad svaki put kad dobijem, kad napravim neku izgoretinu, da kupujem novu činicu. Da znate da je oprano sređeno. Sad ćemo se ovo lepo napunimo. I to se na tihoj vatri suši jedno 50 minut. Važno je da je slatko. I nadamo se samo da ne izgori. Ako izgori, gotov se. Evo ga. Još malo, pa smo napunili sve. Imat ćemo za još jednu turu, nepotpunu. I, tako reći, 625. emisija Srbija koju volim je gotova. I što mi se uvijek volimo da kažemo, čiče, miče, gotova je još ova priča. Da, vi ćete još malo da sačekate da se ovo lepo osuši u redni i da nam dođe gost. I onda ćemo mi to sve lepo zajedno da probamo. Ovde da izvadimo malo, da prebacimo ovde, da ne bi mnogo... tako. Ovde nema. Evo, ovde nema. I ovde je palo. Ispalo. I eto tako, dragi moji, drage moje. Čiča, miča, gotova. Još jedna naša priča. Ajde da stavljamo da se opeče, da ne izgori. Priprema. Penasto umutiti belanca pa polako dodavati šećer da dobijemo gustu masu. Dodati orahe i sve dobro umutiti, a onda dodati prezli i griz. Na papir za pečenje staviti gomilice puslica.